jeste bilo toplo vreme, ova ekipa iskusna, kako se ono kaže u žargonu, veoma tvrda, međutim nije bilo povoljni prilika. Ne ide kući pa ne ide, očigledno jeste danas ekipa bila takva, kada znali smo sve o njima, znali smo da ekipa apsolutno nije loša, da su jaki u duelima, fizički, onako i korpulentni od nas, znali smo da se dobro brane, jednostavno, možda je ovo i bio, možda je ovo bio i realan rezultat. Da rešim, malte ne bi šansi. Pokušali smo nešto po bokovima, nismo uspjeli. To je to. Evo, čestitam igračima na zalaganju. Jeste bio sigurno gostima na svojom bodu i vidimo dalje. Ono što stičem utisak, da ne možete da ukomponujete jednu standardnu 11 oricu. Uvek neko nedostaje, uvek se pojavljuju neki novi igrači. A vi znate da o tome smo već pričali, da mi imamo nekih 16-17 igrača. Najgore, mi nikad ne možemo ni da dođemo do tih 16 igrača, ili zbog posla, ili zbog povrede, evo sad i virus kao i prošle nedelje. Neki na fakultetu. Očigledno je da dosta nedostaju dva iskusni igrača, Aleksandar Mladenović i Aleksandar Ilić, to je evidentno. Međutim, mi tu sad ništa ne možemo, znači moramo ovako da igramo to što imamo, igraćemo i nadam se da ovo nije na kraju krajeva ni ništa toliko pa baš negativno. Jeste bod, kući ne možemo budemo zadovoljni, to je sigurno, ali evo malo pre rekao ste, mi na strani očigledno odigramo bolje, pa idemo naravno utakmicu po tu. A iskreno i pretoplo je bilo. Jeste, i uslovi su bili užasno za ih, nehumano. Tako i za njih, Bože moj. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje.